Danas na Multido Food vas čeka ne samo zabavan, već i vrlo neobičan izazov. Neko od heroja će moći da pojede slatkiši, neko samo da lizne, a neko će morati da sedi i zavidi, ali neće biti samo slatkiša. Šta nas čeka? O, devojke, brzo uzmite kartice pre nego što se onesvestim. Zašto mi ova kazna? Kako te razumem? A ja neću morati da diram ovog gadnog kraka. Devojke, mogu da vam pomognem? Lili, prijetno. A šta ako me ujede za jezik? Neće da me ovo čudovište pojede? Ne mogu tako. Dosta priče, liži ga. Uj, gotovo? Uradila sam to. Ne, moraš ga dobro liznuti. Sad je sigurno sve. Uj, odvratno. Čudo što sam ostala živa. Jill, sad je tvoj red. Imam čak i poklon za tebe. To je portikla. Znaš li ko je nacrtan na njoj? Rak. Zah, tako si sladak. Baš kao ovaj rak. Tako čvrst. Kako ga jesti? Nisam sigurna da će mi nož i viljuška pomoći. Ne brini, ja ću ti pomoći. Ipak sam ti prijatelj, neću te ostaviti u nevolji. Grizi. Pa to nije tako loše. Mislila sam da će biti gore. Ali, dragi Zak, nikad neću zaboraviti tvoju pomoć. Mislim da bih i ja trebala da ti dam neki poklon. Joj, kako boli! Jel ti se svidilo? To je tvoj omiljeni rak. Pozdravi se s njim. Skloni ga. Kakav užas. Šta? Popit? Ali to nije jestivo. U redu, smislit ću nešto. O ne, morat ću da grizem gumu. Meni sve odgovara. Pa moglo je biti gore. Počet ću. Što brže, to bolje. Popit je ukusan. Stvarno? Znači, imao sam sreće. Jill, prestani da ližeš moj popit. Daj mi ga. Jel čuješ? Stani. Kako da ne? Završit ću kad budem htjela. Jel tako? Daj mi ga odmah. Neću, to je moj popit. Dobro je što ja ne učestvujem u tome. Ali mogu da učestvujem u jedenju popita. Mislim da niko neće primetiti ako ga zamenim pravom igračkom. Hej, Lili, daj popit. Izvoli, prijatno. Joj, kako boli. Čudno, upravo je bio jestiv. Ovo je bila genijalna ideja. A ukusnu igračku možemo podeliti i pojesti zajedno. Slažem se. Ukusno. Tako je. Obožavam žele. Blago nama. Šta će biti ovog puta? Jel se šalite? Kako da jedemo balon? Možda je unutra nešto ukusno? Ne razumem. U redu, ali svejedno moramo uzeti kartice. Neću da ližem balon. Sigurno će pući. Želim to da vidim. Nadam se da će balon poput popita biti jestiv. Fuj. Pa, jel ukusan? Fuj, je, užas. Posle ovoga jezik treba obraditi antiseptikom. To je to.
Zak, sad ga moraš ugristi. Pokušat ću to da uradim najlakše što mogu da ne bi pukao. Ali moram biti jako oprezan. Sad će sigurno pući. Oho. Nisam mislio da je unutra obično brašno. A šta je sad, Jill? Ne. Prestani, ne ličiš na Drakulu. Ovo je bilo moćno. Jill, ko je onda? U pomoć! Dobro je. Kakvo iznenađenje. Šta nas čeka u ovoj rundi? Oho! Lubenica leti je nevjerovatna. Jao, tako sam htjela lubenicu. Lizati lubenicu nije ukusno. Naravno, ukusno je jesti je. Baš to ću da uradim. Zašto Zak stalno ima sreće? U redu. Ajmo. Uj, ko zna koliko bakterija ima ovdje? Treba dobro oprati usta. Baš me briga za bakterije. Jer neću morati da jedem koru. Dobit ću sve najbolje. Ako naravno dođem do toga. Neće. Možda će mi i glava pomoći. I ja. Jao, nije mi dobro. Zvezdice. Tako je. Znam kako mi može pomoći. Lepota. Pa, hajde da probamo. Šta može biti bolje od lubenice po tako vrućem letnjem danu? Naravno da ništa. Hoću i ja da probam. Ako neće. Nadam se da Zaku neće smetati ako uzmem drugu polovinu sebi. Stvarno moram da je probam. Prelep je. Hej, Jill, kako da nije sramota? Šta? Gde sam? Ko je ugasio svjetlo? Lopov je uhvaćen. Tako je. Sad možemo nacrtati Jill novo lice. Hej, šta radite tamo? Slušaj, baš ti lepo stoji. Kao da si druga osoba. Fuj, nadam se da neću morati ništa da radim sa sirovom piletinom. Da vidimo. O ne, morat ću da je jedem. Lizanje također nije baš prijetno. To, hvala, srećo, volim te. Super, devojke, još nikad nisam bio tako srećan. Nadam se da neću povratiti. Da, ovo nije najlepše što sam jela. Lili, sad ti. Kako se uopšte može jesti sirova piletina? Čula sam da to nije zdravo. Tako je. Niko mi ne brani da je pretvorimo nešto ukusnije. Kesi. Miriše veoma lepo. Tako je. Pržena piletina to je sasvim druga stvar. Pa, hajde da probamo. Jao, ekstra je. Takvu piletinu bih i ja probao. Lili, daj mi je. Tako sam gladna. Vrati mi moje. Pusti piletinu. Hoću da jedem. Eto, šta si uradila? Jao, sad ni ja nemam piletinu. Bolje da ste je meni dali. Pa dobro. Juj. To sad je piletina naša. Konačno ćemo lepo da ručamo. Prelepa je. Dobro si sve izmislila, Lili. Zapratite Multido Food da ne propustite nove zabavne challenge.